verujemo da ćemo uspeti nešto što je onako ta najvažnija ideja ovde za ovu kasarnu, da napravimo jedan spoj, nadamo se, jednog odelenja državnog fakulteta upravo vezanog za informacione tehnologije i biznisa koji je povezan sa informacionim tehnologijama. Ako to uspemo, onda ćemo svi biti mi u gradskoj upravi presrećni, jer ćemo praktično učiniti nešto što je možda u ovom momentu malo i drugačije u odnosu na drugi deo Srbije. Prostor koji želimo da ponudimo fakultetima za njihov posao, odnosno za otvaranje odelenja, je zgrada u blizini preko 3000 kvadrata, a ovaj prostor ovde koji je, on ima samo nekoliko hiljada kvadrata, ali za sada je u funkciji samo ovo što smo mi se izborili za prilično kratko vreme. Moramo da se pohvalimo, možda i u Americi ne bi tako brzo uspeli da pripremimo za Dejanov biznis. Znači, samo ova zgrada ima nekoliko hiljada kvadrata i mi smo spremni u skladu sa intencijama, željama i gospodina Stojića, a nadamo se i nekih njegovih poslovnih budućih ili sadašnjih biznis partnera koji su spremni da dođu ovde zajedno sa njim da rade, da stvorimo uslove koji će biti optimalni za njihov rad.